A ja sam bio jedan od članova komisije za ove probleme koje su stigli preko opštine. Trebalo bi da naši sugrađani znaju, znači do 30. aprila su primani ti prednosti projekata za pilotsko leto. Stiglo je 25 projekata, a nešto manje projekata smo uspeli da, odnosno izabrali smo da učestvuju u pilotsko leto. Tako da mogu da vam kažem da je od tih projekata prošao projekat udruženja Moj grad 010, pređemo preko mosta. Ovaj projekat sastoji se u oslikavanju trodimenzionalne slike na gradskom trgu od strane umetnika Miljana Antića iz Pirota. Namenjen je naravno deci, ako se sjećate, pre neku godinu smo imali takođe na trgu jednu takvu sliku, tako da je to zaista interesantno i smatramo da će biti interesantno našim najmlađim sugrađanima. Takođe, jedan od novih projekata, odnosno neki projekat, jedan od projekata koji nije do sada bio je projekat KALEFEST, Festival kulturne baštine, viteštva i starih zanata. U pitanju je interaktivna radionica i program prezentu istoriju nastavka tvrđeve i samog grada. Tu će između ostalog biti i vitezovi. Skoro je bio i muzej organizovao takvu jednu manifestaciju na trgu. Bio je zaista posjećena, tako da i to verujem da je program namenjen pre svega mladima, a naravno svi oni koji žele mogu da dođu. Program će se održati naravno na Kalevu. Udruženje Milutin Milanković ima projekat koji smo takođe podržali. To je naš zaista veliki naučnik, možda ne znamo dovoljno o njemu, tako da će ovaj projekat predstaviti život i delo naučnika Milutina Milankovića i da će biti kombinacija izložbe i projekcije kratkometražnog filma o Milutinu Milankoviću. Takođe, prošao je projekat Bajlamosa, Razigramo leto 2019, to predstavlja radionicu za decu predškolskog i školskog uzrasta koji nisu članovi centra. Vidanović Dragan, škola gitare, ovu gitaru, to će se održati ovde u Domu kulture. Zatim Svetlana Nikolić, sačuvajmo narodni jezik, u pitanju ženska pevačka grupa Zlatno grlo, koja će koristit će se knjigom Duma Dragoljuba Zlatkovića i predstavit će se kulturozabavnim programom. Zatim Udruženje dramskih umetnika Tantijema, to će biti na trgu, to je program koji zaista više godina se već izvodi na trgu. U prvom delu će biti šminkanje, animiranje i priprema dece za realizaciju drugog dela programa, to je naravno pozorišna predstava. Zatim Udruženje Kraljičin vez, to će biti program koji će se održati u muzeju i to je program koji nekoliko godina traji. Učesnici će se učiti kako se plete, kako se ispletaju klasični bodovi i tako dalje. Zatim podnosilac projekta Opera Romalen, Pirotski trubači i tradicija, da podržimo naše trubače, oni su i ove godine su se plasirali u Guču, pa nadamo se da ćemo možda imati tokom tog koncerta već pobednik iz Guče, pošto će koncert biti posle toga. Kult Dukat je takođe imao svoj projekat, takođe naravno rad sa decom. Zatim Udruženje građana Trnipe, projekat Romi svome gradu, kao što znate i to je nekoliko godina se već radi taj projekat posle našeg međunarodnog folklornog festivala. Zatim Udruženje likovnih umetnika Nova art scena imaju projekat koji će se održati čini mi se u galeriji. Projekat podrazumeva upoznavanje dece sa pojmovima urbanizma i savremene arhitekture. Zatim podržali smo i projekat Udruženje istoričara Pirota, Pirotske ratne političke prilike tokom prvih decenija 20. veka. Zatim Fundacija arhitekta Aleksandre Radović, naziv projekta je Letnja škola konzervacije Kamen, to je projekat koji bi trebalo da se održi u muzeju. Posle toga kulturni klub na ISA, u pitanju je naša sugrađanka Snežana Spasić, ima nekoliko godina ovde u Domu kulture održava tradicionalno školu pevanja, tako da će biti ove godine tamo nego u drugoj polovini avgusta. Udruženje građana Vizija, projekat Vreme umetnosti, trebalo bi da traje tri dana,
u okviru manifestacije planira se otvaranje izložbi i održavanje tribina koje će biti posvećene ličnosti i delu Dragutina Kostuškog. Zatim multilateralni centar Pirot, naziv projekta promocije Pirotskog kulturnog leta. Zatim Dragana Bošković, gradski festivalski orkestar Niški Big Band, to je projekat, to je koncert koji će se održati na gradskom trgu 29. augusta. Zaista će biti dosta izvođača, ne znam nekoliko od nas između ostalog traži 33 mikrofona i ne znam šta sve, tako da zaista će biti jedan dobar koncert ovako negde oko slave grada. Takođe, podnosilac projekta DM Teatar iz Niša ima 4 predstave za decu koje će se organizovati početkom narednog meseca, jula meseca, to je 1., 2., 4. i 5. jul. I to su projekti koji su prošli kada je bio taj, vezani za taj konkurs koji je raspisala opština. Mislim da su interesantni projekti, naravno mi svake godine pričamo i apelujemo da budu još možda bolji i inovativniji programi, međutim, mogu da, ja što se mene tiče, a mislim da i ostali članovi komisije mogu da se slože, da je nekako iz godine u godinu sve manje projekata, imamo par interesantnih projekata koji se ponavljaju iz godine u godinu, ali nekako, sem ovog projekta Kalefest, nemamo ni jedan novi inovativni projekat, tako da apelujemo naše sugrađane neka učestvuju u tim našim konkursima i neka predlože neke projekte koji će biti interesantni našim sugrađanima.